Pozdrav čituljka! Danas čitamo Ljubomora Pante Pande. Panta Panda bio je producent u šumskom TV studiju. Voleo je svoj posao i mnogo radio. Ipak, ponekad je radio previše. 2 nedelje dolazio je kući svake večeri prilično kasno zbog priprema nove televizijske emisije. Njegova žena Pamela i dalje mu je pripremala ukusne večere, ali on bi svake večeri telefonirao da će doći kasno, pa bi ih ona pojela sama. Jedne noći Panta dođe kući naročito kasno i nađe Pamelu već zaspalu. On na prstima uđe u spavaću sobu i stade se svlačiti. Upravo je oblačio pidžamu kad začu Pamelu kako nešto govori u snu. On se sasvim utiša uzdrhtalih brkova. Pamela je šaputala: "Petar, kako divno ime! Srećna sam što si tu i kad Panda nije." Onda se Pamela prevrnu u postelji i učuta. Panta je bio zapanjen. "Petar? Kakav sad Petar?" pitao se sa zebnjom. Je li neko drugi dolazio da večera sa Pamelom dok je on radio? Ja sam kriv za sve, razmišljao je Panta, sav očajan. Kasno dolazim kući, ne bih se iznenadio da joj neko drugi pravi društvo. Cele noći jadni se Panta meškoljio i prevrtao u postelji i ni na trenutak nije mogao da zaspi. U sebi reši da će u buduće više vremena provoditi sa Pamelom. Ujutru Panta, za razliku od prethodnih dana, ustade rano, pođe u kuhinju i pripremi kafu i prženi hleb. Kad se Pamela probudila, zatekla je doručak već spreman i bila veoma zadovoljna. "Baš lepo od tebe što si spremio doručak, naročito danas," reče ona. Panti se zavrte u glavi. "Kako to misliš?" "Imam iznenađenje za tebe. Sinoć sam te dugo čekala da ti kažem, ali sam zaspala," objasni Pamela. Panti se još više zavrte u glavi. "Imaćemo malog pandicu. Ja bih da se zove Petar." Ne samo da neće izgubiti Pamelu, nego će još biti i tata panda.